Eto, videli ste, poštovani gledalci, dobra priča, dobri savjeti, naravno. A ono na što sad idemo je najbitnija priča u Srbiji danas, jer poljoprivrednici uvek žele da čuju ono što gospodin Nedimović, ministar poljoprivrede koji je s nama u studiju, ima da kaže i što može da se kaže o aktivnostima ministarstva poljoprivrede. Gospodine Nedimoviću, puno toga je obećano u prethodnoj godini, krajem 2016. Tad ste bili posljednji put kod nas u programu. Evo sada opet, 4 meseca kasnije, bilo je reči i uredbe za mlade poljoprivrednike, i traktori, i priključna mehanizacija, izmene. Dokle se stiglo sa tim uredbama, sa pravilnicima? Koliko je toga urađeno, ono što ste vi planirali i što ste mislili da će biti urađeno? Hvala vam prilici što imam sad mogućnost da kažem šta smo to radili. Sve je u funkciji, traktori, raspisan poziv. Vjerovatno ste bili svedoci ovih dana da je bilo dosta zainteresovani. Bilo je nekih problema koje smo uočili, pogotovo u Takovskoj ulici, u Poštanskoj štedionici tu noć. Bavimo se time i želim da pozovem sve poljoprivrednike koji su imali bilo kakav problem da nam se jave u ministarstvu i da rešimo. Trenutno imamo 1700 zahteva po osnovu traktora za voćarstvo. 1700 zahteva? 1700 zahteva. Naći ćemo mi novca za sve to. Ne treba ljudi da brinu, iako je bilo različitih dezinformacija, ne znam, ima ovoliko, onoliko. Što se tiče mehanizacije, objavljen poziv, objavljen pravilnik. Što se tiče prerađivačkih kapaciteta, isto tako. Mladi poljoprivrednici idu odmah posle prvomajskih praznika, dakle 3. maja ide poziv za njih. Tako da sve ono o čemu smo pričali, sve je ugledalo svjetlost dana. Danas smo valjda poslednji pravilnik koji se tiče organske poljoprivredne proizvodnje u oblasti stočarstva stavili u funkciju. I sve ono što je planirano u principu je tako i urađeno. Apsolutno. Sve što je implementirano u budžetu, sve što smo planirali, o čemu smo pričali u decembru, sve je stavljeno u funkciju. Koliko će biti novca za sve to? Bilo je uvek, naravno, uvek ima špekulacije, to se malo priča pred izbore, da li će to stvarno biti tako, da li će biti novca za sve to. Izbori su naravno završeni. Da li će biti novca za sve to, za sve te priključne mašine? Zato što interesovanje je veliko. Puno ljudi to hoće. Mi smo 3,5 milijarde dinara više imamo u budžetu nego što smo imali. Mnogo više smo sredstava opredelili za ove mere. Od 520 miliona koliko smo imali prošle godine, sad je preko 2 milijarde, ne znam, 200, 2300. Ali ono što je jako važno, razgovarao sam s premijerom oko ovoga i očigledno smo pogodili mere. Da to ima smisla, je velika zainteresovanost i dobit ćemo još novca iz državnog budžeta i naći ćemo i nekih unutrašnjih rezervi gde smo možda nešto predimenzionirali. Mislili smo da će nam trebati više novca, neće. Tako da imamo unutrašnjih rezervi, nemojte se brinete. I bit će novca za svu tu mehanizaciju, za sve te roje. Ili sad priprizni sajam. Apsolutno. I ono sve što smo rekli i pričali vezano iz upravo za agrarno plaćanje u pogledu podnošenja profaktura, sve funkcioniše, neće tu biti apsolutno nikakvih problema. Želim jednu stvar da kažem, možda je onako, pre nekako sam bio u jednoj filijali uprave za Trezor i prolazim ja i kaže jedan poljoprivrednik, ali ne vidi oni mene. Ima njih jedno 15-20, ali su radili izmene u statusu poljoprivrednog gazdinstva. Kaže, zamisli onaj ministar. Došao i doneo nam pare, odnosno ispuplatio nam pare po hektaru u martu. Ko da mi ne znamo da je to zbog izbora? Ja kažem, izvinite, samo da vas prekinem. Ranije ste dobijali u maju, eventualno krajem aprila. Sad ste dobili u martu. Zar vi mislite da ja vas hoću za 2000 dinara po hektaru da ću nešto veliko izboriti? Pa samo ću da vas nerviram. Ako vam se ne sviđa, u maju preuzmite pare, pa kad prođu izbori onda uradite to. Hoću da kažem, napravili smo sistem da mnogo ranije se dobija novac i da mnogo brže sve funkcioniše. Pa sad, ja znam da je neverica i nepoverenje veliko, moje da radim da opravdam poverenje. Da, je to u redu, pogotovo ovo za nerviranje za 2000. E će to biti možda u narednim godinama nekih pomaka, jer to možemo da kažemo jedna od nekih stvari koje ljudi nisu zadovoljni. U pogledu dizel goriva bit će pomaka. Dizel goriva? Dizel goriva. Tipa, kada to možemo očekamo? Za jesen? Mi spremamo čitav projekat. Ideja nam je da to pokušamo da implementiramo na jesen. Radimo to sad. Mi jedan projekat u pogledu takozvanih poljoprivrednih kartica, kako bi kompletno sistem bio uvezan. Ostalo s Ministarstvom financija da vidimo u pogledu akciza, dela, kog procenta ćemo moći da se oslobodimo. U krajnjoj liniji naći mi novčanih sredstava da celu tu stvar unapredimo. I bit će jeftiniji dizel za poljoprivrednike. To obećavam. To je moj cilj. Da. Znači za septembar, za žetvu. Radim na tome. U kom trenutku ćemo uspjeti da realizujemo ceo projekat, to još ostaje, da ne bi sad unapred obećavao i kažete septembar, dajem sve od sebe da bude u septembru. Recimo sada, vi imate malo vremena, a puno je pitanje ovako i gledalaca stiglo i sve ostalo. Šta je sa državnim zemljištem, sa konkursom po pitanju investicija, kako tu stoje stvari i kako se ta stvar razvija? Javni poziv, ono što su govorili da neće biti transparentan postupak, bio u januaru i februaru mesecu. Danas me baš jedna novinarka Bete pitala, kaže, pa i tenis ide na javni poziv? Ja kažem, pa kako ste mislili da ide? Svi su aplicirali, imamo
preko 200 zahteva, od toga samo 7 zahteva koji su na bilo koji način povezani sa stranim kapitalom. Sve su ostalo domaći poljoprivrednici koji žele da investiraju, urade prerađivačke kapacitete. Moram reći da imamo 45 dobrih projekata za preradu voća i povrća. To je ono što nama fali, ono što nam treba. Komisija je već imala nekoliko sednica, tokom maja će biti kompletno ovaj posao završen. Evo, danas sam dobio presek što se tiče lokalnih samouprava koje su donale programe za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta, to sve dobro ide. Mnogo veći procenat nego u ovom trenutku prethodne godine, dakle ovog datuma prethodne godine. Tako da ja očekujem da te sve poslove završimo i da mnogo više novca od zakupa poljoprivrednog zemljišta. A koje komisije? Tri ministra čak će biti? Tri ministra financija, ministar poljoprivrede, ministar privrede i imamo dva još člana komisije koja su izabrana. Iz, ono što je važno, iz pokrajine, ukoliko je reč o predmetu koji je sa prostora pokrajine, imamo uvijek jednog člana i obavezno predstavnik lokalne samouprave gde je projekat se implementira. Dobro. I još sve kontrolnu funkciju će imati lokalni parlamenti. Sve što mi donesemo neće stupiti na snagu sve dok ne verifikuju lokalni parlamenti. Da, da, recimo jednu drugu stvar koja je ovako interesantna, a to je isto kod zemljišta koliko je suzbijeno fiktivno, recimo, fiktivno prijavljivanje na adrese za, i uopšte ta uprava za zemljište, kako to funkcioniše sa jedan ovih dana? Jedan deo posla smo odradili u pogledu ubacivanja ozbiljne količine hektara u sistem. To je bio problem prethodnih godina, toga nije bilo uopšte u sistemu. To je išlo čak toliko daleko da su hiljade hektara potpuno, ne mogu reći besplatno, ali bespravno, bez naknade su ljudi koristili. Idemo sad na jedan drugi deo posla, to je kontrola poljoprivrednih fiktivnih gazdinstava i zbog odliva novca koje ide na fiktivna poljoprivredna gazdinstva. S druge strane, isto idemo kontrolu eventualnog davanja u podzakup, koji nam se, nažalost, raširilo posle davanja prava prečeg zakupa i posle dobijanja veće količine zemljište od stočara. A kako se to kontrolište praktično? Da li je neko dao, ovaj napravi fiktivan ugovor o davanju usluge, ovaj njemu pruža usluge, kako ćete vi... Moram baš sve da otkrijem. Pa dobro, ne znam da li taj... Ako budem sve otkrio, onda neće moći da kontrolišem. Ali znači, biće ti kontrola za davanje u podzakup. I kontrola na licu mesta, a i onaj koga pronađemo da je zloupotrebio to pravo koje stočarima preko neophodno zakupa, taj više neće moći da dođe u situaciju uopšte da uzme kvadratni metar zemlje. Da. Pitanje za kraj, gospodine Dimoviću, a to je šta je sa pričom o izvozu poljoprivrednih proizvoda iz Srbije. Dakle, vidimo, cena svinje je skočila, što je sjajna stvar. Nije skočila zbog izvoza svinje iz Srbije, nego izvoza svinje u Evropu, iz Evrope za Kinu. Tako da mi imamo sad manje uvoza, što su odlično poklopilo i samo neka traje, što bi se reklo. Imali šanse, imali ste sastanak sa kineskim ambasadorima, sa tamo njihovim predstavnicima ministarstva poljoprivrede? Sa najodgovornijim ljudima iz Kine koji... Baš tako, odlično. Imali to... Da li je to neka priča, ovako kažem, više za medije da imaju o čemu da izveštavaju ili će biti neki posao konkretan za poljoprivrednike iz toga? Apsolutno. Stvar je o konkretnim pričama. Evo, vidjet ćete, već sad ja idem 14. 15. u Kinu. Već nakon toga imat ćemo prvu dozvoljen izvoz jagnjećeg mesa. Tu imamo dobre količine, tu možemo da upustimo se trku. Što tiče goveđeg mesa, ostalo mi još zajednička radna grupa naša i kineska da reši problem oko nodularnog dermatita. Mi smo skinuti sa Svetske organizacije zdravlja životinja da smo potpuno bezbedna teritorija. Ostalo je da to sa kolegama iz Kine upeglamo. Radi se o jednoj priči koja će biti potpuno konkretna i koja je povezana sa prerađivačkim kapacitetima u Srbiji, a i sa prerađivačkim kapacitetima koji će se te graditi. Ovo su temelji za narednih 5-10 godina. Kao priča sa Rusima i sa jabukom pre 10 godina, danas imamo 160.000 tona, imali smo nekad 8.000 tona. Ovo su jako važni strateški sporazumi koji u budućnosti treba daju svoje rezultate. Da, nadam se će tako i biti što se tiče Kineza, da ih nahranimo makar malo, što bi se reklo. Pa mi kad sada uđemo kod njih sa jednim 0,1%. Mi smo napravili veliku stvar za našu ekonomiju, obzirom na količinu koju oni trebaju. Da, ješa narod, šta reći, ali dobro mi puno. Ništa, mi ja se zahvaljujemo na ovim korisnim informacijama. Gospodine Dimoviću, nadamo se da ćete uvek biti ovako rad, gost, drag ovde da kažemo našim poljoprivrednicima šta u stvari mogu da očekuju iz Ministarstva poljoprivrede, tako da ima tu još priča. Ovo je dobra ova naznaka koja ne znam da li je nekad pre objavljena da će biti u septembru priča o dizelu, o karticama, onome što postoji u Hrvatskoj, taj plavi zašireni poljoprivredni dizel. Sličan kao Hrvatskoj. Sličan. To je dobra stvar. Mi se zahvaljamo naravno gospodinu Nedimoviću na ovim korisnim informacijama, a sad idemo sa još priča interesantnih. Evo, spomenuo je gospodin ministar baš mlade poljoprivrednike, idemo kod jednog sjajnog mladog poljoprivrednika iz Subotice. Šta je volja, šta je rad, šta je inovacija, šta je mladost, u ostalom, kaže narod, bez starca nema udarca, ali ni bez mladića nema objavljenog posla. Idemo u Suboticu.